Lako je njima da razmjenjuju gene, imaju stan, krevet. Vidio bi ja njih da žive s Izetom i Šukrijom. Hvala ti, Šuki, na informaciji. Konačno od tebe neka korist. Gdje je? A tu je taticin pjevac. Čim si ti tako ljubazan prema meni, bit će neko sranje. Kako sranje? Ni najmanje govance nije na vidiku, nego tatica hoće nešto da ti kaže i nešto da ti pokaže. Šta? Zine, da ti kažem, prenapučenost planete sve veća i veća, očekuju da će se naredno desetljeće broj ljudi udvostručiti. I? Prijatelj, da ti samo to kažem, ništa više. Ja vidim jedne budale, zaboravio da ti pokažem. Šta da mi pokažeš? Ja, sine dragi, da ti pokažem kako se davi horoz. Da ti je budalo, udavi me. Udavi, normalno. Ubi me. Džaba ti je bježat, džaba. Ja ću tebe 1000% uškopit, nek znaš, kad budeš spavao. I onako je zemlja prenapučena. Majke mi, ti nisi normalan. Šta ti je danas? Šta mi je danas? Hoće bosansko-hercegovački horoz da onu splitsku kokoš oplodi je. Nećeš, ja ti kažem. Malo je što sam podigao da Amiraju i oškologa. Hoćeš sve to ispočetka? Pa nećemo valjda tebe pitat hoćemo li imat dijete. Ako izmjenjujete gene pod mojim krovom, ima da mene pitate. Kako ti nije stid? Što se ne ugledaš na ovog Šukriju? Svaki normalan otac bio bi radostan da može da čuje za to. Tebi Šukrija normalan, majke mi, pa ti si ludi nek šta sam mislio. Bježi. Ajde, ustaj. Šta je bilo, ljubavi? Idemo spavati u studiju. U studiju? A samo nam je još jedna noć ostala i onda adio ovulacio. Večeras rukvaš ima da ti rokne bebu u zinatonom Izetu. Hvala ti Bože, konačno koriste neka i od onoga Izeta. Čekaj, nemoj mi tako brzo, ne mogu.